Dobro nam došli u novi paparazzo lutajuće kamere koji opet počinjemo po sistemu samo neke veselo. A sa ovo veselje je zadužena ova gospođa. Ne gospođa Mečka, već gospođa unutar gospođe Mečke, Ana Sević. Ana nam je semnula s prozora, a dok se ona... Nije ona, nego Ana. I dok se Ana priprema, da kažemo da su ovo kadrovi sa proslave rođendana njenog sina Simeona. A s obzirom koliko se pije na ovakvim slavljima, kao da se slavi Simeon Miro Točilje. Točilice će raditi u tri smene. I ne kaže se smene, nego sa mnom, brate. Ja se izvinjam. Ana je slatka mama, pa nije ni čudo što rađa ovako slatku decu. A po sistemu ima se, može se, limuzine množe se, sa drugim kolima dolazi posebno poseban gost, to je domaćin, pozanimaju Čale i Anin muž, Daniel Nedeljković. Koji nam daje lekciju kako parkirati kola koje su kao autobus? Sa parkiranjem je na dobar dan, a što se oblačenja tiče, pravo je muško. Dok mu žena već uveliko sija, to je seva, on sve ostavlja za zadnji moment sekunde. Ma šta mi imamo, navučemo samo delo i cepelj. Ja dugman nikad ne otkopčavam, samo zadnje, tako da i sako bukvalno navučem na sebe. A Daniel je baš pogodan za te stvari, ne može nikako pokvariti frizuru sa tim navlačenjem. Vidiš, brate, šta je Superman i mađioničar za minut obučen po dress kodu koji hoćeš. Pada mrak, al za nas tek svanjava, jer očekujemo nove poznate face. Neki dolaze na izlet praznih ruku, ali sigurno punih džepova i sa lepim divnim koverticama. A sad za sve zoologe, stradologe, to jest za sve koji vole jelene, Jelena Kosnov. Jelena uvek lepa, fina, elegantna. Uživanje, ali ubio ova zima, jer smo je po prvi put videli zakopčanu do grla. Em nema snega, em Jelena zakopčana do grla, pa kako ne mrzeti zimu? A sljedeći poznati likovi su Milan Dimčić Dimča i njegova znatno lepša polovina Jelena. Oni su u skladnom braku, imaju dvoje dece, a čuli smo da se sa velikim uživanjem poradilo i na trećem. Zato znajte, Dimča kad peva nema nema moje Jelene, ne misli na nešto tužno, već mu žena toliko često u porodilištu da mora to da peva. Zato nas ne čudi što su Jelena i Milan izabrali za biznis otvaranje vrtića. A kako su krenuli, biznis će im propasti jer će biti mesta samo za njihovu decu. Ana nam pokazuje po ko zna koji put da je veoma širokogruda osoba. A što se tiče Daniela, apsolutno ga razumem u šta se sve zaljubio. I što se Aninih fizičkih kvaliteta tiče, možemo reći ima se, može se. Malo je reći da je Danielu upala kašika u med. Siguran sam da se svakog dana zahvaljuje Bogu. Mada pre bi treba da se zahvaljuje Darku Laziću. Da, Bog je tu tako nebitan. Milan Mitrović je takođe izabrao lepu ženu. A izabrao je da bude uvijek dežurni klovon i remetilački faktor na zabavama kolega. Ana je tipičan dokaz koliko je bez veze trošiti pare na brushaltere. Apsolutno se slažem. Smrt brushalterima! A neku drugačiju vrstu elegancije predstavlja nam Nikolina Kovač. Nikolina preferira damsku lepotu. Tako zvanu slatkoću a la Zerviše Merlin Monroe. Tu je i verni muž. Pa nije baš uvek bio takav. Pardon, trenutno verni muž, Saša Kapor. Lep je Saša, ali je lepša njegova snaša. Saša se ne snalazi sa zatvorenim flašama. Da je otvorena, već bi bila sasuto grlo i ne bi imala ovih problema. Nikolina, jel mora i onda se skida? Pa ne snimamo horror film, pomogu. Šalu na stranu, baš su lepi ono eleganci pare. Jedino što je Saša malo preterao sa puštanjem brade, da će ga uskoro na ulici zaustavljati umjesto za autogram za metar drva, jer sve više liči na drvosječu. Moramo priznati da je Saša sa godinama sve jači baja. Priznajem, ima stila. Mislim da ne vozi stila nego mečku. Sreća na njihovim licima je posebna jer su zajedno prebrodili mnoge teške trenutke i dokazali da se ne mora razvoditi po svaku cenu. Mirza Selimović izrasta u veliku zvezdu, samo on još to ne kapora. Mislim, ne kapira.
Mirza je bio i ostao skroman lik, iako je postao veliki umetnik. A toliko je skroman da mu ne pada na pamet da kupuje skupocena odela. Dovoljno je da navuče svoj prepoznatljivi osmeh i nepoštovanje dres koda je oprošteno. Ali ipak najvažnije je da pevačice ne zaboravljaju kakav je njihov dres kod. Vremenska prognoza. Večeras će biti lepo jer za atmosferu je zadužen orkestar Aleksandra Sofronijevića. Mada bit će i padavina, uglavnom u trans i ispod stola. Nekima će biti oblačno pred očima i vidjet će duplo. Sve o svemu bit će umereno, to znatno fenomenalno. Prošlo je vreme kad smo decu ostavljali kući, kad idemo na veselja. Neka, bolje mi da ih učimo nego da se uče sami. Svakako nam ne gine da će im kafana biti druga kuća, jer to nam je u genima. Mogu da nam stavljaju čipove, ali i njih ćemo da hakujemo i ukucamo kafana.